Skupili smo se ovde tvoji najmiliji, da ti poželimo srećnu 2018. godinu, da provedeš u zdravlju, sreći i veselju, a 2017. neka bude poučna za tebe. Pamti lepe trenutke, loše koje su ti se desili, nemoj da ih zaboraviš, nego samo neka ti bude pouka i velika lekcija u životu. Žao mi je, čerko, što nisu od večera s nama. Lutko, tati me, ti znaš da te tato najviše voli na svetu. Želim ti sreću novu godinu. Želim da pozdravim Anđela i njemu isto želim sreću novu godinu. Svi smo uz tebe, svi te puno volimo i svi jedno čekamo da nam dođeš opet ovde. Znači, pokupi sve najbolje što ima od njih. I od Miće, i od Saške, i od Jelene, i od Mace, i od Janjuša, posebno od Janjuša. Svi smo dobro, svi smo okej. Vidiš samo da smo svi malo nervozni, da imamo polako i pomalo i tremu od kamere. Sve ovo novo za nas, ali hvala što si nam priredila. Samo znaj da je sve u redu, da smo svi dobro, nemoj da brineš. Nemoj da misliš da te nešto osuđujemo ili nešto, nego mi smo bili malo skeptični kad se to desilo iz početka, nismo znali o čemu se radi, ali sad vidim da se lepo slažeš sa Anđelom, vidim da te voli, da ti voliš njega. Poštujte se, cenite se, jedan drugom budite podrška i tako ćete lakše da prebrodite. Ćao, Dea. Evo, ja sam se malo rasplakala ovde, znaš ti koliko mene divno savide reči, mamine i tatine isto. Želim da ti poželim srećnu 2018. godinu, takođe Anđelu. Želim ti prvenstveno zdravlje, potom veselje, radost i mnogo, mnogo ljubavi. I samo da znaš da je ova 2018. tvoja. Šila sam ti haljinu za novu godinu, ne znam da će biti dobra. Zato što vidim da si se malo ugojila, mislim da bi malo trebalo da povedeš računa o kilaži. Ljubim Anđela, pozdrav svim sa drugarima, sve najbolje. Svi smo u razgovoru o ovom zaboravili na jako bitnu stvar, a to je da tvoja mačka sada ima nove... Pogledaj. Šta imamo na ovom? Da imamo. Ne znam kako da ih nazovem. Imamo četiri komade. Ovo je sve tvoje, pa tako da nismo još... odlučili koje imena će da nose, ali neka bude, na primjer, Miljan,